I dobro jutro ljudi iz Splita. Ja sam došla sa Davidom da snimimo neku reklamu za Bobana Rajovića. I ovdje smo prespavali. Prelepo je vreme, ja mislim da ima iznad 15 stepeni. Imamo pogled na more. Sad ću vam pokazati kako to izgleda. Ovo je naš pogled sa terase. Na trećem smo spratu. Prelepo je sunce. Mnogo lepo sija. I ja bih ovdje ostala još par dana, ali šta se radi, moram da se vratim za Beograd. Ne, sviđa mi se to. Tako da, eto, sad ćemo da idemo na doručak. Ja ne znam šta ću da radim sa kosom, zato što nisam ponela češak, ponela sam peglu. Ali dobro, šta da se radi, to je Nina uvijek nešto zaboravi. Ovaj pogled je prelep, ljudi moji. Ja ne mogu da vam opišem. Pa da, vidjeti sami. Idemo da nađem Davida. Ja sam nekako jedva sjedila kosu. Pošto nisam imala čaša, jedva sam se speglala. Sad ću da vam uradim mali room tour naše sobe, da vidite kako ovo izgleda. E pa da krenemo od pogleda i od naše terasice. Tu imamo 100 i 2 stolice. Ovdje su vrata. Čim uđemo u sobu sa terase je krevet i dva stočića. To je moja knjiga i moj David. Nešto radi, Davide? Ćao, ćao. Tu imamo taj mali stočić i foteljicu. Ovdje je stolica sa ogledalom, ja, telefon, plazma TV, još jedno veliko ogledalo, koje mi se mnogo sviđa. Ovdje imamo ormar. Ogroman. I ovaj čiviluk. I tako vodica. A onda sa leve strane imamo kupatilo. Sa desne strane je kada, tamo su peškiri, prozor i ogromno ogledalo koje se meni mnogo sviđa. Tako da, eto, to bi bilo ukratko to. Mi sad čekamo da odemo na doručak. Ja sam mnogo gladna i žedna sam i pijem se kafe, ne znam šta pre, ali dobro. Tako da, to našminkala sam se, ovo sad pogledalo je odlično. I to je to za sad, javljamo se poslije, ćao! Ćao, evo nas u Splitu. Evo nas u starom gradu. U starom gradu, da. Evo nas u starom gradu. Da, ide. Evo nas u starom gradu. Ovo je jedna od najstarijih ulica. Evo nas u starom gradu. U starom gradu, da. I idemo malo da prošetamo, da vidimo šta još ima, da snijemo još neke lepe kadrove u starom gradu. Tako da snimat ću vam to i malo ću da snimim i Davida i da se slikamo, pa se javljamo poslije. Thank you.
Da, koljemo se zato što ja imam fobiju od golubova, sad je negde nestao. Suze mi oči, ali ovde je prelepo. Kad bismo mogli samo da ostanemo još malo. Ne znam koliko vidite. Tako, divno. Eno mi ga boj. Evo nas u Splitskoj areni, snimamo reklamu za Bobanov koncert. Sad ćemo to da završimo, pridemo nekada da jedemo. Evo, vidite kako izgleda njihova arena. Tamo dole David i Boban i neke devojke. Ćao ljudi, evo završili smo snimanje. Sa mnom je Boban Rajović. On bi sad da pozdravi moje fanove i da pozove ljude na koncert koji se održava kad? Ništa, ja bi se prvo izvinuo tebi ako posle ovog snimka budeš imala manje fanova. Ljudi, vidimo se 15.4. u Spaladium Areni. Jedan veliki pozdrav za Ninu i za njene fanove. Ćao svima. Vidimo se, ćao.